One su od početka epidemije, koja je ubrzo prerasla u pandemiju, bile na prvoj liniji borbe sa nevidljivim neprijateljem. U ovo ružno vreme, ovako kako je, prosto mi je žao bilo kakvog nekog troška, ali ovo cveće nama, eto, da kažem, malo nagoveštava neku normalu. Nadamo se da ćemo je dočekati svi zajedno onako uspešno. Mi smo imali kompletnu opremu zaštitnu za rad koja nam je neophodna u radu respiratorne jedinice, ali ovo cveće danas nas je malo oplemenilo i dalo nam volju i smisao da ipak neko misli na nas, što nam je potrebno u ovim trenucima. Hvala. Kažu da su od početka imale dovoljno opreme i lekova, ali da ih je gest Rotary kluba Kraljevo obradovao. Hvala još jednom i Rotary klubu i svim njegovim članovima i svima onima koji u principu u ovom trenutku primećuju da postoji nešto možda mnogo važnije u našim životima, to je neka topla reč, neki osmeh, neki zagrljaj. Ako vi morate da se pozdravljate laktom u svojoj porodici, brinemo, svi brinemo i ja kažem hvala još jednom sa željom koju upućujem svim građanima da se pridržavaju svih propisanih mera zaštite i sa željom da ova situacija potraje što kraće. Rotary klub Kraljevo već decenijama pomaže rad opšte bolnice Studenica i Doma zdravlja, a današnjim gestom želeo je da skrene pažnju da više cenimo rad medicinskog osoblja. Nadam se da će ovo cveće imati uticaja, pozitivnog uticaja na naše heroine i da smo na ovaj način pokušali da se zahvalimo na najbolji mogući način. Preko maski i druge zaštitne opreme vidi se samo ozbiljnost i briga o pacijentima, ali kada se skine oprema vidimo da su to naše heroine, majke i sestre koje su u najtežim trenucima bile odvojene od svojih porodica da bi lečile pacijente od veoma zarazne bolesti.